I parasvim ljudi, danas kao što možete vidjeti igramo malo Zeka u džungli. Dosta vas mi je tražilo, ovaj Zek je dobio sada nevjerovatne buffove za džunglu, tako da to će biti ekstra da ga malo zaigramo. Jednostavno i sami znate koliko je Zek generalno dobar džungli, do duše u sezoni 11 je malo pao, jednostavno je prestao da se igra. U sezoni 10 se, ajde kažemo, više igrao nego u sezoni 11, bar po mom poznavanju što se kaže, tako da to jeste jedan mali problem za njega, ali kao što i sami možete primetiti da sada se vraća buffovoga Riot kada je buffovo i Dianu i celu ekipu, a no joke ljudi, Diana znači ono, najjači džungler. Ne banujte svaki game, ono svaki game, odigrao sam dva gamea, čini mi se sa Zekom, ovo je drugi. Oba puta su je protivnički tim konkretno banovo Dianu, ne znam da li samo zbog džungle, ali sve u svemu prejaka je, tako da da. Inače tu je naravno like putte taj klip, stvarno mi mnogo značilo i velik pozdrav ovde, cara na ekranu, ukoliko želite pozdrav, ili možete ozvršiti kao što treba komentaraš dole nešto, u tom komentaru napišite i hashtag banda, subscribe na posle da bandi, naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi ko može ostati jedan account na giveaway, sve što uredite jeste like klip, subscribe kanal, sam skanal na notifikacije, komentar što želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikad ne zaboravite da podelite klip sa što radima, kako vam sam zove, nevjerovatne stvari, ljudi, jezik na aparatima, ne znam šta je ovo, nešto ne radi ovih dana, tako da da, ali pojenta u tome da ćemo pokušati, enoga Gnar brat krenuo je agresivno što se kaže. Inače da, vjerovatno i sami znate kako funkcioniše priča na Zeku, znači Zek si igra ono full tank, možete da igrate tehnički malo AP, mislim AP buildovi zapravo nisu toliki troll sa njim zato što ima dobre AP scalinge, ali jednostavno tank je mnogo bolji, mnogo je bolje da uletite s tim ultom i da ne možete da umrete, tako da to je u suštini ključno. Ja sad vidite, ima i ovdje jedna interesantna fora koju možda uspijem da uradim, nisam siguran da li hoću, ali hajde da pokušamo. Mislim da bi trebalo da možemo oba, zanemarite debila, tako da da. Može inače, mogu inače oba da se puluju, pulovat ću kada ostane blue malo healtha da bi mogu da ga smajtujem. Pa ću vam pokazati, mislim to kažem zato što će mi sad uskoro doći Q, tako da malo sam ovdje potrošio vremena, ali nema veze, eto, malo za animacija, zar ne, evo sad ću vam pokazati, znači morate da gurnete blue-a što više ka vamo, onda bacite ovo i sad povučete, znači to je to, i sad ćemo ovo da smajtamo pošto ono nam je tu, tako da da, to je zapravo mehanika cijele priče. Tako da da, u suštini nije loša priča zato što može nekad da vam baš ubrza clear, u ovoj mojoj situaciji baš i nije zato što sam failo prvi put, tako da da, ali u suštini možda bude dobra stvar, pogotovo kasnije kada imate već neke iteme koji mogu da vam pomognu, to jest tehnički kada uzmete ovaj Bamis, onda već dosta pomaže generalno, tako da da. Ovdje sam waste ova double V, ali nema veze. Svako maksimum prvo je zato što nam to produžava range, tako da to je odlično. Ok, imamo ovo. Ovo nije loše, ovo ćemo odmah da kupimo, zato što moramo da pobacamo, uff, ovo je loše. Moramo da bacimo ovako magije, zato što, dobro je, Graves je dole. Graves bi mogao da me dobije bez problema, tako da, imao sam sreće što je na toj strani. I inače, jako je uopšte teško da budete na toj strani, zato što u ovoj sezoni svi startuju sa botlane strane, i onda je to malo problematično, što i treba u suštini da se čini. Ovdje je možda i mogao nešto. Mislim da možemo zapravo gang da izvučemo, on mene ovdje ne bi trebao da bi... Nice. Ne seri. Ne, šta? Izašao mi iz range-a, ne seri. Kako je ovo moguće? Ajde. Bravo, Gnare, kućo. Bravo, Gnare, Gnaru. Au, Gnare, buraz. Ne vez, unlucky-ša ljudi, znao sam da će doći ovaj dečko, tako da bekaćemo se, ne možemo puno, sad će vjerojatno doći u moju džunglu da pojede govno što se kaže, tako da to je sasvim okej, ja bi ping ovom danger zato što je ovaj živ čisto da zna, tako da da, pošto velika vjerojatnoća ćemo zapravo, koliko me ovo me boli, ali nema veze, vidjet ćemo onda ovako, svakako je vjerojatno pametnije da uzmemo taj kontrol da bi kontrolisali mapu ako me razumete, tako da da. Pogotovo zbog zmaja i to zašto Graves realno može da se odluči na brzog zmaja, definitivno imaju veliku prednost na botlane-u, tako da to može se desi, ali eto, inače, sam Zek nije neki najbolji sad farm jungler, znači nema sad neku najveću farmu na planeti i tako nešto, ali može sasvim lepo i korisno da odradi u 90% slučajeva celu priču, tako da da, ne znam, baš onako nemam osjećaj za ovo, ja dugo nisam igrao Zeka, moram priznati, ne baš koliko dugo nisam igrao Dianu, ali ovaj, približno, tako da da, inače, zanimljiva još stvar sa Zekom jeste da tehnički može dosta healtha da ima u džungli, zato što kasnije pogotovo vam ovo daje veliki healing, znači ovi blobovi što izlaze, pogotovo double V, znači ogroman je healing, tako da stvarno zna dosta da pomogne, jer možete dosta da ih nastakate, pogotovo na prvim skakanjima, i onda je fora u tome da pustite da vas malo udare i tek onda da kupite ostatak, zato što stvarno daje generalno dosta healinga, a i praktično vam onda double V cooldowna nema, tako da treba sam smajtam ovo. Tu mi je greška bila, fuck, vidjeli smo s tom, a da. Ne znam mi što sam se ponadao iskreno, ali ajde. Ne znam, mi ćemo ovo pokupiti pa možda i uspijemo nešto, zašto nikad se ne zna.
što nam malo jako fali za peti level, ja bi mogao sada da ušetam u buš, pušite. Jel pazite, ako oni njih napadnu, ja sam ovdje lagan, ali samo treba da propušaju ovdje da bi ja mogao da uđem ovdje. To im je valjda jasno, ovdje me ne vide, što je jako dobro, ok, lep pogodak, ali ja ne mogu da skačem toliko. Da, da, nema šanse, baš nešto neće da... Skačem je ovdje. Pametno, uff, omašio sam ono što nisam smeo, ali ne veze. Ajmo ovdje promo, ajmo ovdje promo, dobro je, flash pa. Nije loše, ali da sam pogodio Q, bilo bi jako dobro. Da sam pogodio Q, to bi bilo to je. Ojiš. Polako, polako ljudi, polako. Chillara. Ne veze, mora neko umreti. Volimo. Bravo za Graves, odigrao je kraljevski. To je to, mora sam ovako, inače bi umro... Gotovo mrtvo, nisam. Ne, umro bi 100% zato što bi mi 100% iskinuli ovo sranje, tako da shield. Ovo je malo zakasnio, brate. A bit sleepy boy. Ja bi ga unlakiša, tako da oni sad ovdje mogu da uzmu tog zmaja, zato vam kažem, baš su imali taj neki prioritet za to, ali dobro, izgleda da ga neće uzeti, tako da idemo ovdje, samo hoću odmah smajtati, radi healta, kažem, malo je problematično sa healtima, pogotovo kada izađete ovako iz fighter, ne želite da se zezate, ali nemate praktično nikakav healing, sam W-a, mislim, zapravo ceo kit se heala, ali i gubite healte, tako da, zna sam da će umreti, znači mogu sam glavu da dam. Bilo je iskreno nekako i očigledno, ali šta da radimo, tako je kako je, idemo ovo da pokupimo. E vidite, zato ovaj kamp, ovo nam je bukvalno ono omiljeni kamp, jel pogledajte ovo, padnemo, op, i sad sve imamo, znači sad sve imamo, healte, sve je tu i ovo nas heala automatski, prvo W nas heala, a drugo i mi se healamo ono, praktično pasivno, tako da to je super, vidite, znači mislim sam čak izašao sa više healta, tako da to je sjajno. Ovdje ćemo proverimo za vardove, bilo bi dobro kada ova kraba, a ne, kraba je zapravo gore. Tako da je pokupimo ovo pa da provamo možda bot, mogu, ali kažem mnogo je rizično zato što verujem da ova mi je problem jel... Nema, ne. Ali imaju vardovano 100%, ono. Da, 100 miliona, da. Ja ne mogu, ja sam debil. Svaku kusa sam omašio, ljudi, ste primetili? A i malo nam bot lane spava, ne znam šta im je, ali dobro, ono, zato i gube, realno. Tako da ne znam šta se ovdje desilo, iskreno baš ono kiks. Kako ja sad ovo da pokupim, brate? Kakvi debili, brate. Kakvi, i oni će dumu. Oh my god, brate. Dobro je da ova nema Lux 6, inače bi to bilo davno gotovo, tako da dam. I za oboje. U stvari, za mene ne bi, pošto imam pasiv, ali... Da, pasiv na ovom je mnogo moćan, brate. Ne mogu da verujem, svaki put, jeste prijatelji, svaki put sam omašio kuda. Sam, ja mislim, pogodio svaki put, ne bi bilo nikakve problema, ni za šta, bukvalno. Ali sam baš on retardiran i spao. Ovdje namjerno čekam da bi ovo W... išlo na sve ove i da bi vidite. Znači čim imate dosta bolji clear postaje vremenom. Ovi se mnogo zajebavaju na botlane. Ja čim dobijem šesti, ali ne mogu dobiti šesti od ovo. Valjda. Da, nema šanse. Uff, znao sam. Bilo je logično, ali ne veze. Backat ćemo se ovdje. Nemaju mane ništa, brate. Ništa mane. Osim luda, brate. Kao 230 dinara. To je to, ovu smo uhvatili, naši su. Mislim ću moći ovdje i ne mogu dulta. Ne isplati mi se nisam, nemoj beži debilo. Ne možemo ništa ovdje, malo unlucky iskreno, da sam imao, bolje mogu bi dultom ovdje i napravili bi baš veliku stvar, ali dobro, nema veze, Sivir je bacila ulti, čak je, a dobro, nije, ne znam da je flash bacila, ali ako jeste to je još bolje, tako da to je to. Bekamo se ovdje, vjerojatno ćemo ići na sam Firescape i to je to, za sad ovako. Mislim da je okej, mislim ono nije loše. Opet nemaju nikakvu prednost u objektivima svakako, ali Graves ima 2 kila što je ono baš očajno i ja sam 0-0-0. Teo sam pokušan svaki put, ali ništa toga, tako da baš sam ono očajan. Probat ćemo top, iako mislim da ne moram top da gankam, zato što stvarno dosta dobija dečko i može da ga do... Okej, malo je falilo ovdje da umre, zato što da je stun prošao umro bi 100%. Tako da, dobro je da je on ostao živ. Čudi me mi Graves nije pokupio džunglu, stvarno je mogu i mogu je da pretpostavlja sam sve vrijeme bio na botu, ali evo sad će ono opet killove da uzme. Jevi ga, čovjek baš ima jednostavno, ima tim i onda može uvijek da ima takav lane, a vidite, na primjer ja ovom Gnaru ne mogu tako da genkam jer ono baš agresivno igra, mogu eventualno mid, tako da to ću da pokušam, mislim sam to trebao i u startu da radim, tako da, ali ajde vidjet ćemo, sada ćemo ovako, pa polako. Nema žurbe, opet kažem ljudi, zato što tehnički meni je samo bitno da ja dođem do tog late game i ja ću biti jedini tank tehnički u gameu, tako da, dosta ću, mislim naravno i Gnar je tanki kada, pogotovo kad je u mega Gnar formi, ali razumete. Znači jednostavno ću imati veliku prednost u odnosu na protivnike, tako da to je super. Evo vidite, znači ovo me sam vam pričao, jel stvarno dosta, znači ali morate da bacite sve brzo,
zašto ukoliko to ne učinite, u stvari, tehnički možete da odete, bacite Q na ovog i onda da ovog hukate, mislim da je čak tako bolje, ali ono mora to da se proba realno, tako da probat ćemo jenkamo top, naravno ovdje bi bilo dobro kad bi imali ovu krabu, zašto čak mislim da, tu smo sa Gravesom u levelu, čak bih rekao isti, zato što nema on pun, 7.5 i po farmi, znači tu smo baš. A tačno ovaj kamp nas dijeli od toga, tako da smanjite ću ovo da bi samo brže palo i da probamo top da genkam. Mislim da može da prođe, ovo nije vardano 100%, da, ovo niko ne varda. A ovo ne seri, kako mi izradi, kako mi ovo, jel vidite vi koliko ovo fali? Jel vi primećujete koji su milimetri ovdje u pitanju da ja svaki put uhvatim ovo? Svaki put mi izađu iz rangera, ne znam kako se to desilo. A sad zna da sam ovdje, kako sam glupio ovdje. Baš sam glupo. Mislim da mora da ide, mora da krene, brat. Čekamo njega i onda counter gankamo 100%. Ja mislim da on to... Evo to. Bravo, majstore. E, idemo ovog. Moramo da ga ovako, da bi mogli dalje. Zato što... Ajde, ma nemoj se... Kako, šta je s rageom, brat? Ovo može da me ubije, u stvari ne može zbog pasiva, zato se ja ne bojim toliko, ali ovo je bilo jako clean, mogu sam da uzmem, ovdje sam morao da flashom na njega da bi ono securali sigurno, da bi securali ovog kill bukvalno. A si debil, jel. Kako sam, jeste vidjeli koji sam doktor? Ali ne možemo ništa, nažalost, pošto je gnar. Beži debil! Ovo je mrtvo. Ne znam šta radi, ne znam šta radi, nešto, malo mi je kritičan. Ne znam šta moj brat je, ovo je poludeo, aha, htio da skoči na mene, okej. Ja ću da skačem ako on, ako je uletim možda pod kulu. Nikad se ne zna, ima raznih ljudi, tako da ono, unlucky ball, možda smo, mislio sam da Gnar ima veći damage, da imao veći damage mislim da bi ovaj ovdje pao, ali dobro, šta radimo, tako da unlucky, svakako, ne može ni sve da se uzme, ali ok, super, znači imamo tu tehnički prednost, e viš sad ja bi mogao, brate, da dođem iskreno, sad smanjitam ovdje, moram da žuvim ovdje, nije što W je jako moće magije, kada ga maksate smanjuje se dosta cooldown, tako da je zato dobro da drugo maksate, Q vam nije toliko ključno, ali ja mislim da ovdje moramo da uzmemo, znači, oh fuck, ne tu da brate, ne tu da, gdje si ušao da fajtaš, nema je, sad ga lomi. To je to, majstor, kako volim ovo kad skoči, ovo je sjajno, uzeli smo taj kill, to je to, i ovaj ne bi trebao, ja na njegovom mjestu se ne bi pretvarao u Mega Gnara, mislim pusti, aj. Ne može ni da bira u stvari šta je Kenja. Tako da daj i bot lane očigledno kreće dobro da ide, tako da ovo je sjajno, ovo je omašila Q što je malo loše, ali beži. Fuck, znao sam. Jebika. Unlucky. Mislim da ovaj ne radi ovog, tako da ću ja pokupiti Heralda, mislim da ne radi Zmaja. Ne mogu da budem siguran zašto nisam video, ali mislim da ne radi jer nema živog AD carry-a. Tako da ako radi okej, ali mislim da nema živog AD carry-a i da nekako nema smisla, bar po mojom mišljenju. Tako da, ali vidjet ćemo, nešto ping ljudi zeza, jeste vidjeli ovo pomeranje, ja klikam on Brad Lay u mjestu, ali nema veze, okej. Tako da malo je bilo povuci potegni, idemo, mislim da nam je ovo free herald zato što sigurno nema vision, jer nemaju vision i na top lane-u, a dede imaju ovdje, ubio je ovog, Gnar je ubio Gravesa, what the fuck. Igra reči, kaj je begi. Idemo ovdje, okej, ovo nam je baš lako. A otvori se sezam, to je, sad ćemo ga smajtamo. Ovaj, najs, uzeli smo i Heralda, mogli bi da ga možda čak postavimo na top, zato što možemo baš dosta da odemo, to ćemo i duraj. Mora wave da dođe, wave dolazi, uff, ovo je to. Čekamo wave i rokamo ga, brati. Sad će njega da bapnemo ovdje. Samo da dođe ovi drugi. Samo da mi ne bi tankalo, moramo ovo na brzinu da dignemo sve. Izvini što mu ja sad neko će reći kradeš mu farmu ljudi. Ajde se ne spredamo, brate, ovo je baš ono free. Tako da možemo bukvalno inhibitor. Imamo potencijal za inhibitor, ali no joke. Mislim, ako niko ne dođe, ono, čak inhibitor siguran. Mrtav si ti rode. Tako da, to je to, lagano. Vidite šta Herald uradi. Šta Herald uradi od gamea, brate. Ja vam kažem, znači ovo je bio potencijal za inhibitor. Sad ne znam da ćemo baš pokupiti inhibitor, ali... Ovo je pada. Zato što, znate što je ovdje fora bila, zato što je miso stun, da nije miso stun možda bi uradio nešto, ali mi ovdje imamo veliku prednost i ovu kulu moramo da uzmemo, to je sigurno. Čak ja mislim, ja vam kažem, ja mislim da je inhibitor, zato što još ovaj ima ovo, da, ovo je inhibitor. Ovo je inhibitor, ljudi moji, nemaju tim, sad će da nam dođu svi, ali ne znam gdje su, tako da su nam dali, vidi ovo, 16. minut oni su nam dali inhibitor, bože me sačuvaju, brate. Au, vidi što uradi Herald, baš je bilo perfektno, e, vidiš sad, zato smo sad mrtvi. Zato smo sad, brate, ono. Jevi ga, nije baš pao inhibitor, ali okej, ah, zajebo sam ga. Ovo nije prvi put, by the way, tako da. A ono, okej. Mislim da neće oni ovdje nas ni idu, iskreno budem, tako da samo polako.
Ja farmam, boli me dupe, brate. Boli me dupe. Uf, tu mi je greška bila. Uf, polako, polako, smiri. Smiri, nema stresa, polako. Inače, interesantno, niko nije uzao zmaja. U stvari, interesantno što smo mi ovoliko ispušali. To je jedino što je interesantno u celoj priči. I eto, vidite, ispalo je dobro što sam fokusovao lane koji pobeđuje. U 90% slučajeva kada fokusujete lane koji pobeđuje, vi ćete pobeđivati. To zapamtite, baš je ono pro tip, ali no joke. Ja nisam pro, ali je pro tip, verujte mi. Zato što znam, slušao sam mnogo ljudi koji su jako, jako dobri. Dobro, ljudi, chillajte za Mount & Drake-a, chillajte. Slušao sam mnogo ljudi koji su jako, jako dobri u ovoj igrici i svi ono, bar što se toga tiče, dele malte na isto mišljenje, tako da ga treba, e da, ovako ipak ide ovo, jer onda neće ni jedan ni drugi da se healaju i onda ne lagano. Mislim, stvarno, velike glave League of Legendsa, pogotovo junglera, uff, pa su oni ludi kod 221, ne mogu da letim, stvarno, pogubit ćemo ova zmaja, jebi ga. Šta radimo, brate, ono, zmaj za zmaja, da, gotovo. Ne znam se ko je ovdje glupi, evo. Ne znam se ko je gluplji, da li oni što su krenuli da jure ovo ili ovaj što nije krenuo onda na smite, tako da su zapravo mogli da pokupe. Uzet ćemo boot za cooldown, ovo inače ne bi bil dao, ali mislim da je sada ključno. Tako da uzimamo još malo armora i to je to. Ja sam napravio grešku što nisam bio tu sigurno, ali jebi ga nisam bio tu, tako da šta radim. Ovaj, vidjet ćemo, možemo, a ovaj na botu bi trebao zapravo i da umre, mislim da mogu da ga potemelje bukvalno. Inače, sljedeći klip, vjerovatno ljudi koji izađe na kanalu, će biti vezan za Repeat GG, kreće bukvalno, kako da kažem, nova sezona Repeat GG-a. Objavit ću vam klip kako sve ponovo da odradite i tako dalje, da se malo osvežite, tako da ljudi jeste normalni, uzet će i oni nam ovdje inhibitor. Ja ću skočim ovdje među njih petoro, oni neće ni da kupe, dobro. Imali ste šansu ljudi, ne znam šta mi je baš ovo cool mehanika ono na aparatima, tako da izvinite za onaj početak, ali mislim smo se posle prosvetlili, ako me razumete, tako da. Mogli su ovdje dosta da urade, ali nisu. Ovo je malo ovdje u problemu, izgleda da hoće da fokusuje u mid lane, što je jako čudno po mojom mišljenju. Ovo je dobro, okej, važi. To je isto sasvim korektno, tako da, da. Ali mislim da je waste, zato što ja mogu sada da gubim, da ih ubijem. Jel pogledajte, ja imam još pasiv, još nijedno mi nije popovan, tako da. A i da jeste, nije to nešto naročito bitno, nego samo kažem. Ovo je baci leje, waste ili nije, ovo je samo. Nije, my bad, evo ga, vard. Mogu ovdje da pijem Q od ove, ali potrudit ćemo se, to ne desi. Potrudio sam se. Ne veze, imamo i ovo. I onda ću da uskočim, ja mogu već ovdje duleći, imam dosta armora poprilično. Čak, rekao bih, i više nego dovoljno. Ide ignar. Ne, ti si došla da umreš, au. Evo, lepo se obrati. Ajde! A ne, zašto ne prate, ovo je to, jeste vidjeli posao, ja vam kažem ljudi, ovo je jako dobro ispalo, čak bih rekao, o, shit boys, be dead. Samo chillara, šta ti ultaš kuća moja, ej, šta je s mozak, brati, hoću ovaj uzeti kulu na botu, to je to, lagano, jeste vidjeli koliko je bilo perfektno, znači tačno sam znao, rekao, moram, brate, jedan manevar da napravim, Chill, brate, chill. Samo polako, smiri se, bura, smiri se i opet ti kažem imam pasiv. Tako da čak i da si hteo nešto da... Ej, kurac, ova... On je profarma, brate. Kako je moguće da on nije ništa tankovo ovo? Dobro, ovdje su nas rešili, dobro igra baš Graves svaka čast. Moguće da maina Gravesa i da ne maina jako ga dobro igra svakako, tako da. Ova je uzela kulu, ovi orange žele da nastave da pušaju, tako da će ovi biti primorani. A u ne seri, brate, da ste toliko glupi. Da si glup, brate, jel. Dobro, ovaj je doktor, u stvari, ja sam retardiran. Ali ne može da me ubije, zajebo se. Vidite sad koliko sam postao zajebo. Kako si gledo. A vidite, znači ovo je klasična greška. Znači, on je bio greedy sad za kill, a igra odlično čovjek Graves, odlično igra igricu generalno. I napravi kako ja asistenciju nisam dobio rode. Ali ovo je bila klasična, da on je mogao da se dive, ali nema veze. Svakako ovo je bila klasična greška, znači ono. Jebi ga. Ja namjerno ovdje čekam. Zašto neću da umrem, jel? Ovaj će da skoči ovdje, može skači slobodno. Da, mala asistencija, što da ne. Može i kill. Znači, ja ni ne znam kad ga uzimam. Ovdje sam smajtovo primetili se da bi dobio dovoljno health, ali sam znao da može da me ubije basicom, bukvalno. Zašto imam dosta golda i nisam potrošio na tornail koji bi mi, ono, mnogo, pogotovo ovo Bramble Vest. Tako da ovo je sjajno. Ide game odlično, ljudi, ide odlično game. Iskreno mislim da mogu i da surrendaju. Ne moraju da surrendaju zašto im zapravo prilično dobro ide, ali ja sam 3-0-2, baš sam ono krenuo da carryam. Znao sam da će se ovako odviti malo farma lošije, ali šta da radimo, bit će bolje. Tako da popravit ćemo malo, ali sam dosta u posljednje vreme gankovao, bio sam svuda, tako da je dobro. I morate da pazite svi koji igrate protiv Zeka ili pogotovo protiv Zeka, da pazite na njegov pasiv, pogotovo u dive situacijama, znači to vam je smrt. Da je bio malo više early game, moj čovjek bi umro ono 6 puta, tako da ono,
Ali eto, jel oni mislili da je jak? I jeste jak. Samo jedini problem je što je jak će bio u early game. On je odradio zapravo posao junglera, on odlično igra jungle, ali eto, i zato kažem da jungler ne može u suštini ništa da uradi u gameu. To je zapravo istina, zato što ako imate loš bot lane ili iako njima bot lane konkretno dobar, ali sada je top lane bio loš, mid lane ok, ali opet ništa spec. I posle dozvolio da ovo se desi od našeg bot lane, to je poenta u suštini. Tako da ako to dozvolite, to je kraj. To je kraj i to je kraj game. Ovu vatamo, ona nema vision ovdje, tako da je mrtva. Ste vidjeli kako je skočila na... Smajtovao sam je da bi je možda stigao, što opet kažem nije nemoguće. Ja jurim, ali mislim da ovo nije pametno da zbog Sivir. Tako da opet, mislim da hoću samo hoću ovaj da pomognem, razumete, ali... Pogubit ćemo ovog Infernala. Nije nikakav problem. Želimo pomognemo ovdje se Mirici. Ljudi, šta je sa Drake-om, brate? Chill, brate. What the fuck? What the fuck? Okej. Okej, neću komentarisati. Izvini, izvini, brate, nisam znao da je... Sorry, bro, what the fuck, brate. Koji mu je... Pokupit ćemo ga svakako, ono, brate, šta ti je? Joj, au, mama. Au, nisam vidio. Au, nisam vidio, ljudi. Nešto sam se, ono, automatski... Nisam vidio, ovo je greška klasična. Tako da izvinite, Kicks, znači nisam ovo namjerno, evo svega mi, neće, sad ćete vi reći, ja Đole, namjerno si za klip, šta za klip, druže, da stilam, nisam taj lik. Mislim, dobra, IQ lovi malo, ali ovo već prevršilo svaku meru. Tako da, my bad, nisam hteo ovo da učinim, ali ovaj, eto, automatski, samo sam smajtovo, ja sam bio u fazonu, doći će Graves i rekao, daj Rocklinga, brate, da on ne pokupi, i ono, baš sam se nešto... Ja, zašto mi ne pokupimo ovo, nije mi jasno, jesmo retardirani. Jesmo debili ili smo debili, brate? Ne znam, izgleda da smo debili, to je sigurno. Tako da je ovo na brzaka. Nek uzme, ako mi pokupi nećete ljudi zašto sam stvarno... Baš sam jako bekalo se, tako da nije tehnički ni trebao, ali ono. Razumemo se, tako da... jebi ga i ti ga tupiš. Pazite, ovo je lako, možemo da baitamo je, što je jako dobro. To mi se sviđa. Ja ću ovdje doći. Idemo, brate, ne znam šta rade ljudi, ono... Vidite sad, znači ja... On mene ovdje ne vidi. I on je mislio da ja nisam ni skočio, a ja sam već ovdje, razumete? Ni sad ima moj buš koji on ne vidi, on ne misli da sam ja uopšte na ovom delu mape, a mi idemo da im pokupimo inhibitor, da su oni glupi i rade nešto na midu ovdje, a ništa neću raditi. Tako da, dajmo deo otprilike wave, a ne možemo ni da... Hello, brother. Hello, oh, hello. Hello. Razumete, znači ovdje nema straha, oni sad moraju svi da se backaju, ništa nisu radili ovdje na midu. I nisu imali vižena, to je bio fail. Da su imali vižena, ubili bi nas. Vrlo. Ode, ide Tibers, dobro, ovo je kritično. Ovo je ludo, ljudi, ko 200 linjena, ovo je. Ko 200, možda 200, uf. Možda i 250, te dok reći. Evo to, brzo. Unlucky, unlucky. Inače, falilo mi 30 sekundi za ovo, ali hteo sam da skočim, ali nisam uspeo, tako da to je greška bila. Idemo ovo i sada ćemo da uzmemo Spirit Visage zbog... Dobar je ovaj klijent skroz. Znači, iskreno ne znam se, radi posao. Baš vam ono kaže sve, bukvalno, ne mora... Youtuberi gube posao. Šala na stranu, ali bukvalno ono sve vam kaže, znači jasno vam je, tako da da. Ali opet Spirit Visage je mnogo dobar, što vam neće reći ova igrica, je mnogo dobar generalno kao item na Zeku. Zašto daje dodatan healing vremenom koji je jako dobar, znači health regen je bolestan na ovom čoveku. I sami znate zbog healova i zbog svega, tako da. Clean. Tako da da. E sada vidjet ćete šta ćemo dalje da radimo, jeste da ćemo pokušati da ubijemo čoveka na topu. On je malo jači kao što i sami možete primijeniti, znači jak je lik. Ali ovaj Gnar, ja ne znam kako je njega dobio, bukvalno ne znam kako ga je Gnar dobio. Early game mu je uzeo, ali sad gubi hard, ali baš ono hard, jebi ga, da je ovdje, da je udara još malo više, pretvorio bi se mega Gnara i ubio bi ga verovatno. Ali baš hard gubi, ovaj čovjek je zapravo jak poprilično, tako da, da. Vidite sada, znači sada je healing u džungli bolestan i sada je jungle clear jako dobar, tako da ovaj heroj baš scale za taj late game, mid game dosta opada iskreno. Nije nešto, early game ono ništa spec, ali late game je dobar, u stvari nemam, i mid game nije loš. Samo mislim da baš ono hard early game možda ima dobre genkove, ali ne dovoljno dobro i onda mislim da su tad genkovi predvidivi, zato što tehnički vas vidi kad hoćeš da skočiš, on ti vidi je, tako da. To je malo retardirano. I ovdje su nas prečili da uzmem inhibitor, što je svaka čast, tako da da. Ali ne, malo je čudno ovo. Mislim da bi trebao da... Ne znam kakav gridi, šta ti pričaš ovdje, jači smo njih puta 3, ono, ne znam šta je s čovekom, brate. Samo bukvalno treba budemo na top lane-u i pobedit ćemo game automatski.
A sad ću ovo da smajtam i da pomognem drugarima, tako. Dobro, setili su se, idemo ovdje. Moramo da ih zaustavimo, ja ništa uradio nisam, ali nema veze. What the f... E vidite, znači imaš i ovakve heroje koji su ipak malo ono, znaš. Tu još ima 13, a ništa je 30 kilova, realno 30 kilova je ništa, brate. Ja imam 30 kilova pa ne radim ovako da vičem. Tako da to samiraju možda, i razumete me što vam kažem, i zato ne možeš jungler nikad u 90% slučajeva zapravo ništa uraditi. Tako da, malo je žalosno, ali je tako i zato nekad se zapitam zašto uopšte nerfovali džunglu. Jer ljudi možda nekad vide to sa druge strane, zašto džungler zna u early game-u dosta da napravi razliku veliku. Ali posle toga zapravo ništa ne uradi, tako da. Sad, posle trebate samo da objeđujete tim. Što je, na primjer, Graves recimo učinio poprilično dobro, ali ne dovoljno dobro, eto tako ćemo reći. I oduzimamo 2 healer, ja mislim ovo možemo da endamo iskreno. Uf, ova je baš pustila muda, ova je mnogo, ova brate ih je baš ono. Sad imam i pasiv tako da se ne brinem toliko. Ali mislim da ga je baš kao ono, brate. Baš ih je pustila, brate. Ne znam kako Samira sto... Samira je ulti, završili smo game. Zašto? Ali kakve veze ima Cloud Drake kad mi možemo game da završimo? Molim te mi reci, brate. Ne, a stvarno mi nisu jasni ovi ljudi, oni su u tom fazonu kao gledaju onako LCS ili tako nešto i vide samo ono, znaš, Cloud Drake. Uuu, ljudi, Cloud Drake, idemo Cloud Drake, braćo, uuu, Cloud Drake. Mislim, what the fuck, brate, koji će nam? Mogli smo završiti game zbog Samirinog ulta, može da one-shota ceo njihov tim bez problema. Ovo nam, mislim, značit će kao okej, malo, ali buraz. Mislim da game uvek više znači sad, možda grešim. A few moments later. Eto ljudi, to je to, znači imali smo jako interesantan tim, kao što ste vidjeli, bio je dobar game, tako da eto, i jak je Zek dosta, tako da like, share, sub, vidimo u sljedećem klipu i jepika, pozdrav.